Ovako kad pogledam sa strane, a pratim mog današnjeg gosta i na društvenim mrežama i sve što on radi, imam utisak da je nekako u kulminaciji svoje karijere jedan ceo niz događanja u njegovom životu jako dobrih koji su učinili da kad god napiše nešto na Facebooku kaže zaista se isplati što sam se upustio u sve ovo. Stevan Aleksić, zdravo i dobrodošao u Tri tačke. Profesor na Fakultetu savremenih umetnosti, ilustrator, zapravo ja bih rekla vizuelni umetnik, jel? Da objedinimo sve. Može, ja uvek kažem multipraktik i prvo hvala Ivana što si me pozvala. Hvala sada tebi. Se konačno vidimo uživo u studiju posle one korona situacije kad smo bili online, tako da zaista veliko hvala, zadovoljstvo mi. Da, i meni, i drago mi je to da konačno, malo pre smo pričali o tome koliko ima benefita od tih društvenih mreža, koliko god da se priča i o lošim stranama, ali imaš utisak da nekoga poznaješ i imaš priliku da uđeš u njegov rad i da ga pratiš stalno kao što ja pratim tebe. Rekoh niz događanja nekih sjajnih u zadnje vreme. Hajde krenemo od ovog poslednjeg koji je najaktuelniji vezan za nešto što se dešava ovih dana. Može. Pa, upravo to, zaista društvene mreže su, mislim, imaju svoje dobre i loše strane, ali evo zbog ovakvih događanja mislim da zaista to jeste dobra strana. Pa da, evo šta se desilo. Naravno, povod jeste Disney Pixar kompanija i evo pod jedan zašto sam ovde, dakle imao sam tu čast da pod okriljem Disney Pixar kompanije ilustrujem jedan plakat koji se tiče odbrojavanja 10 dana je u pitanju do same premijere filma, najnovijeg animiranog filma, Baza svetlosni ili Lightyear. Dakle, Megacom Film distribucija me je pozvala, prosto nominovala. Ja sam prošao taj prvi krug, jeli, selektovali su me tamo negde u centrali u Velikoj Britaniji. Tako da je onda počeo proces, ja i još nekolicina umetnika iz celog sveta. Proces je trajao neke tri runde. Posle svake runde mi smo slali ilustraciju na korekturu, tako da su naravno Disney Pixar apsolutni profesionalci i vrlo jasno su nam davali neke smernice šta treba da ispraviti ili je sve u redu. Tako da posle ta tri kruga plakati su usvojeni, pa i moj. Tako da ovih dana počela kampanja Megacom filma kao i Disney Pixara. Tako da ja zaista moram priznati da se eto, jedan od mojih dečačkih snova ostvario. Jer mene čim su naravno nominovali iz Megacoma, ja sam se odmah setio tih prvih detinjih dana i Mikijeve radionice, recimo, i rekao pa čekaj, pa to je moj prvi kontakt zapravo sa kompanijom Walt Disney. I već tada kao klinac kad sam pravio prve crteže, ja sam negde sanjao o tome kao jednog dana ću ja raditi za Disney. Međutim, to sam naravno stavio u neki svoj folder i evo, ne znam, tri kusur decenije kasnije, to nešto slično se i ostvarilo. Jeli? Da, nevjerovatno. Ti u stvari ovim sada izlaziš iz zone alternativnih plakata. Tako ti je. Zapravo već izvestan broj godina radiš plakate i za domaće, i za strane filmove, i za stare, i za nove, onako kako ih ti vidiš. Tako. Ali ovo je sad zvanično. Pa upravo to, da, boga mi, prošlo je više od 5 godina od kako ja ilustrujem plakate kultnih jugoslovenskih filmova, a i naravno dotičem neke američke blockbustere uz koje smo odrastali. Jer opet to je ona neka zaokružena priča da ja sve što radim jeste omaž tom nekom vremenu 80-im godinama i tako dalje. Tako da jeste, to si potpuno pravo, bilo je tu koje kakvih iskoraka iz alternativne priče, ali ovo je sad negde onako, može se reći, prilično onako pečati. Ja mislim da će ovo možda lansirati priču negde dalje, što je moja želja, naravno. Da, a izašao si van granica zemlje i kontaktom sa Jean-Claude Van Damme-om koji se desio na dosta neobičan način. Jeste. Pa meni da je neko rekao pre 40 godina da ćemo jednog dana sasvim normalno pratiti sve te zvezde uz koje smo naravno odrastali, da ćemo znati i šta rade, i s kim pričaju, i šta doručkuju. I prosto Jean-Claude je jedan od tih koji je vrlo aktivan na društvenim mrežama i prosto taj oficijalni profil je njegov, to je zaista on. I on to zapravo vrlo prati. Tako da ja sam
Prošle godine prvi put je zapazio plakat za kickboksera, ove godine sada za Lionheart. To su neka dva kultna naslova uz koje smo rasli, tako da meni je jako drago što je on eto, prosto i se zahvalio i komentarisao i te plakate je videlo preko, ne znam, ono 50.000 ljudi, što je isto lepa priča da možda neko primeti, pa možda eto, mlade umetnike i angažuje i tako dalje. Da, primetila sam ja da si se našao na nekoj top listi isto internacionalnoj alternativnih plakata. Kako si tu dospeo? Tako je, tako je. Pa to je isto jedan fantastičan sajt, zapravo jedini glavni sajt koji se tiče alternativnih filmskih plakata i tu umetnici širom sveta imaju priliku da naravno da pošalju svoje plakate. Opet ti plakati ako budu odobreni, oni se nađu na tom sajtu, pa na Instagram stranici, pa na Facebook stranici tog istog sajta. I naravno to su strašni ilustratori, to su vrsni umetnici i sad opet naći se na takvom sajtu je opet neverovatno značajna stvar. Tako da meni je drago što evo već 10 plakata je tamo i onda znaš mi komuniciramo međusobno kao eto, umetnici koji se bave jednom specifičnom granom koja je nekada bila vrlo važna, a danas nešto manje, malo je zapostavljen filmski plakat i to je nešto što ja pokušam sad kao papagaj, ja stalno davim zapravo koliko je značajan filmski plakat i koliko je umetnik koji radi filmski plakat također bitan. To je također ona završnica kada jedan film treba da zaživi. Filmski plakat je nekad pozivao naravno masu da dođe u bioskop. Danas imamo trejlere, danas je to na mrežama, ok, ali opet mislim da se polako vraća na tron. Da, i radiš na tome i hvala ti zbog toga. Evo ja sad razmišljam u emotivnom sećanju mom, ja tačno znam kako su izgledali neki filmovi koji su mi bili značajni kad sam bila klinka. Tako. Ja mogu da prizovem, ne znam, plakat lupam, Plave lagune, Briljantina. Znaš, mislim, to na kraju dobije neki emotivni značaj. Upravo to. To je opet ja kad pričam i svojim studentima, ja kažem, ljudi, zamislite, mi nismo imali, nije postao internet, nije postao mobilni telefon, znači ništa. Mi živjeli smo nekom u tom smislu gluvo doba, jer možda smo iz časopisa mogli saznati šta se novo sprema od filmova, ali videoklub je bilo to centralno mesto. Ja sam isto odrastao u videoklubu i tamo sam te plakate na zidovima prosto upijao. I naravno, kao klinac nisam imao pojma ko to radi, ko se zapravo time bavi, ali evo, x godina posle, ja imam priliku prosto da kontaktiram te autore koji su sad već, što se kaže, deke. Neki više nisu živi, naravno, ali recimo da je taj Drew Struzan jedan od najvećih živi. Ja pratim njegov rad, danas nešto manje angažovan, ali on je taj koji je prosto kriv za to što su u nas prosto oči bile ovolike i što su nas privlačili plakati kao što su oni kultni za Indiana Jonesa, Povratak u budućnost, Blade Runnera. To su važne trilogije neke. Kako ne. Tako da ipak važna stvar. Kako ne. A od aktuelnosti, voljela bih samo da mi kažeš kako si dospeo do saradnje sa nemačkom jednom kompanijom. Gde su te našli? Našli su me na Instagramu, pošto to je jedna nova distributorska kuća Blu-ray filmova u Nemačkoj, jeli? Tako da su oni mene kontaktirali baš zato što su videli na stranici Jean-Claude Van Damme Lionheart plakat i rekli su, aha, evo, ajde da pozovemo čoveka, tako da smo se mi siti negde izdopisivali. Tako da čekaju me fantastične stvari, verovatno omoti za filmove baš Jean-Claude Van Damme, Stallonea, Jackie Chana, Schwarzeneggera, tako da to je nešto fenomenalno. Neviđeno, sjajno. Koliko inspiracija. Ali eto, kad pomenuh emocije, malo pre jedan drugi deo tebe koji egzistira na društvenim mrežama je nešto što obožava publika tvoja koja je sve brojnija i brojnija, među kojima sam i ja. Zaista evociraš uspomene na jedan način ukroz svoju beležnicu na Instagramu, pa često i na Facebooku. Dakle ti, kako se sećaš svega toga? Lako je naći u antologijama kad je neko rođen ili kad je umro. Postoje podaci o svemu. Ali prosto ti prizivaš u sećanje neke stvari koje su nam svima tu, ali ne bismo se setili nikada da nema tebe. Prvo, hvala ti što pratiš, čitaš. Drugo, zahvaljujem se svima na Instagramu, Facebooku koji uredno čitaju moja pisanija i to mi mnogo znači. Među njima je mnogo eminentnih glava, glumaca, književnika koji
su definitivno u skorije vreme rekli da je vreme da ja izdam tu beležnicu među tvrdim koricama da bude i da se nađe na knjižarama, u knjižarama beogradskim. Jeli? U svakom slučaju, sve je to prosto tu, moj prosto, ajde, sistem je kao jedan hard disk. Dakle, to je tu nataloženo. Prosto u jednom trenu sam samo počeo da beležim, to je već pre deceniju i više, pa sam onda lagano počeo da delim prosto te tekstove na mrežama. Ali to je, ja kažem da su, da je to detinjstvo i te 80-te, da je to moja sigurna kuća. Ali nije mi bilo dovoljno eto, prosto vizualno da se izražavam, nego je to duša ište, što se kaže, da i napišem. Mm-hmm. Tako da negde pokušavam da prenesem te tih, eto, ja kažem, 10 godina života u Jugoslaviji, prosto šta je to što je toliko uticalo i na našu generaciju, koja može se reći da je prilično izgubljena. Dakle, svašta smo jeli preturili preko glave, ali negde taj povratak u taj kutak sreće i onomad kada je naravno porodica bila vrlo važna i kada su vrednosti postupno bile drugačije, tako da mislim da smo odavno već prošli neko dno i u nekom smo čudnom ponoru. Da, 80-ih se svi sećamo sa toliko seta. Ja to uvek kažem, jedini razlog što mi je žao što nisam starija je da ih doživim kao odrasla osoba. Ali opet imali smo predivna detinjstva 80-ih, stvarno s mnogo topline. Pišeš o tome, Stevenova beležnica beleži između ostalog sve što nam je emotivno značilo, od crtanih filmova do nekih knjiga za decu, do nekih predmeta koje smo zaboravili, olovaka, načina života na koje nas podsjećaš, ostavljamo flaše, kaucija i tako razne neke stvari, ali prošle nedelje si me stvarno oduševio. Znači, uspeo si čak da nađeš podatke gde su dečko i devojčice iz spota Lambada danas. Apsolutno. Neverovatno. Imam tu neku čudnu playlistu kada je muzika u pitanju. Samo u jednom momentu je krenula prosto Lambada. Ja sam setio trenutka gde smo mi kao klinci tada bili, ko je tu bio sve okolo nas. To je bilo prosto opet kao jedan highlight detinjstva. I čekaj, rekao, toliko je tada bio taj hype oko pesme i naravno taj dečak i devojčica su ostali negde do dan danas svima nama u sećanju. I prosto devojčice su nosile te lambada suknjice i svi su se trudili da plešu tu koreografiju. I onda rekao, čekaj da ja malo se pozabavim arheologijom. Tako da sam iskopao neke informacije sa nekih stranih sajtova, pa sam rešio malo da prevedem neke stvari i naravno da dopunim eto, prosto sopstvenim rečima i vidim da je reakcija bila jako dobra. Jeste, to je stvarno preslatko kako si za toga setio. Ali pošto radiš sa mladima, eto, kao profesor, a opet si i dalje mlad, i mlad si duhom, i sigurno si im blizak i vole te kao profesora, šta misliš da će ove generacije sada pamtiti na taj neki emotivni način kao što mi pamtimo, recimo, eto, 80-te o kojima sad pričamo? Lepo je pitanje. Nisam siguran da li mogu da odgovorim, pojma nemam čega će se oni zapravo sećati, mada ja se trudim. To su zanimljive individue. Prosto ja sa svojim studentima imam taj drugarski odnos. Mi se dogovorimo da budemo drugari, ali moraju da poštuju i rokove i prosto svašta nešto što se dogovorimo. Ali dosta časova mi provedemo i razgovarajući o životu i o toj nekoj prošlosti, gde ja isto pokušavam da im kažem koliko oni zapravo žive neke druge živote sada, koliko imaju sreće u mnogim stvarima, šta mi tačno nismo imali, pa nas čini ovakvim kakvim jesmo danas, prosto šta nas je to guralo i vodilo i šta je potrebno da oni zapravo usvoje sada. I negde vidim tu neku želju i radoznalost kod njih i da se vraćaju možda na te neke stare filmove koje ja kažem da moraju i pogledati i emisije i prosto da sednu na taj YouTube pa da ne traže neke gluposti, nego prosto te neke prave stvari koje je neko sačuvao, uploadovao i negde da vide kako smo mi, šta smo mi gledali, šta smo proživljavali i onda da naprave prosto neki balans i da znaju, da mogu da razlikuju prosto šta je zdravo i kojim putem da se kreću. Jer prosto mislim da je danas toliko toga zapravo na tanjiru, ali suštinski
ne mnogo toga dobrog. Da. Aktuelnosti vezano za plakate koje radiš ima na pretek. Eto, prošli smo ih malo danas i želim ti puno sreće da to nastavi da se odvija tako kako se odvija sad u ovom trenutku. A stvarno tu Stevanovu beležnicu bih voljela da imam ne samo ja ukoričenu i negde u biblioteci i bilo bi mi mnogo drago. Znači, na dobrom smo putu da se to desi. Ja se nadam, evo zapravo Stevanova beležnica je suštinski gotova. I ja sam sad u potrazi za izdavačkom kućom, tako da eto, ako neko gleda sada nas, možda se i javi. Jel, i kaže, hej, pa ajde da probamo da porazgovaramo na tu temu. Jer nije lako izdati prvu knjigu, tako da čeka me avantura. Ali iskreno se nadam, prosto žarko to želim, a kada nešto želiš, a šta je rekao Walt Disney, moraš prosto da pratiš svoj san i čvrsto veruješ, tako da beležnica je tu i ja se nadam da se sledeći put vidimo baš tim povodom. Ja se iskreno nadam, nekako snovi su krenuli da se ostvaruju, ima da se radi na tome, ima. Ništa se ne dešava preko noći, tako. Ništa ne pada s neba, ali nekako to je tako jedan dobar osjećaj. I hvala ti mnogo što si bio moj gost danas. Pratite na Instagramu i na Facebooku i Stevanovu beležnicu i Stevan Aleksić Art, jel se tako, tako zove, tako je, upravo. Profil. Pratite šta Stevan radi. Svaki dan ima nešto novo, to vam garantujem. Hvala veliko. Hvala mnogo što si bio moj gost.